Dobro večer svima. Prvo bih hteo da čestitam Novom Pazaru danas na zasluženoj pobedi. Mi smo odigrali onako za nas i za naše prilike i za naša shvatanja i za naš način igre i za naša ubeđenja onako vrlo jednu čudnu utakmicu, da praktično celu utakmicu nismo uspeli da obezbedimo one stvari u igri u kojima smo mi do sad pokazivali i kvalitet i u kojima smo bili najjači. Nismo uspeli da primirimo, što se kaže, da primirimo loptu, da držimo igru pod kontrolom, da budemo mnogo agresivniji u ovim defanzivnim zadacima, tako da je onako dosta prostora ostajalo koje je dosta velikog prostora i brisano koje je trebalo braniti sa malim brojem igrača i onda je to bio problem za nas, a naravno prilika za igrače Pazara koji su to koristili. I ove prilike koje smo uspevali da nekako stvorimo su stalno odlagani završni udarci na gol. Tako da onako zaslužena pobeda Novog Pazara, mi imali smo iza sebe jednu lepu seriju koju nismo uspeli ovde da nastavimo, ali nismo uspeli zato što nismo prikazali ono što smo uglavnom do sada prikazivali. Verujem da ćemo izvući pouke iz ovoga i da ćemo bolje nastaviti posle ove pauze u nastavku prvenstva. Poželao bi i nama i Novom Pazaru sve najbolje u nastavku. Prvo da vas sve ovde pozdravim. Mislim da su igrači danas dali svoj maksimum, možda čak i više od maksimuma. Ovo smo pokušali da uradimo za 4 dana, koliko sam ja ovde, uspeli smo, u tome nam je puno pomogla i danas publika u Novom Pazaru koja nas je nosila od prvog minuta. Momci su ispoštovali ono što smo pokušali da uradimo ovih dana na treninzima. Znali smo da će biti izuzetno teška utakmica i nam dolazi možda po meni najprijatnije iznenađenje ove lige. Pristupili smo profesionalno, igrali smo agresivno, koristili smo svaku grešku protivnika. Mislim da smo zasluženo danas pobedili. Zahvalio bi se svim momcima na pruženoj igri i zahvalio bi se ovoj divnoj publici danas na podršci. Nišu želim da nastavim kao i do sada, jer mislim zaslužuju tu gde se trenutno nalaze. Mojim momcima da se ne ponesu u ovoj pobedi, ima još puno utakmica i treba se svaku utakmicu ponavljati, praviti jedan kontinuitet i mislim da je to jedini pravi put koji mi treba da idemo. Znači, ova utakmica se završila, treba se okrenuti već od danas ovim mini pripremama i sledeću utakmicu protiv Radnika u Surdulici.